i popili su kavu i čaj. I posle toga šta je bilo? Glavno, on je skočio na nju, za šankom, skočio je na nju i hvatio je za lice i vukao je tamo iza šanka. I sad je on nju navodno svoj izgrebao. Tako da je žena umrla u sekundi. A gdje ste vi bili? Otkud vi znate to? U tom momentu sam ja bila vani. Jer sam pobjegla od straha. Aha, vi ste bili prije toga u kafiću? Da, u kafiću. Pila pivo i kavu. I na kraju sam ovoga vidjela šta se događa i ja sam otišla i najprije gledao u mene. Ja sam udovica i on mi kaže, konobar, gospođo, govori, Vesna, izađi vani, može i tebe napast. Ja sam sama. Ja sam izašla, pila sam pivo vani. A šta je? Ja sam gledala da je ženu ubio. Znači on je ubio tu ženu s kojom je došao. Da, ali oni su došli skupa. Da. Oni da. Su pili kavu i poslije toga su pili čaj. Dobro. I on je na jedan put nju došao i izvukao je tamo iza šanka. On je nju valjda cijelu i sakapio. A šta najprej su sjedili za stolom? Kako li? Oni su sjedili za stolom. Za stolom i pili su piće. Da. Recimo, pričali. E, da, i nakon toga... I nakon toga šta je bilo, ja sam glavno od straha izašla van. Da, da. Jeste vi bili jedini tada u kafiću? Ne, bilo je njih više. Više. Ali... A koliko dugo su oni bili u kafiću? Jo, ja vam ne bi znala, gospođe. Što je bilo oko dva sata kad sam ja došla, popila kavu, popila pivu. Znači, ja on je ničim izvazio, samo odjedan. No. Ali oni su bili jučer u društvu skupa. A jučer su bili? Pa da, oni su navodno da i vani pili piće. Šta je danas bilo? Što ona njemu rekla, ćeš iskreno na ručak kući. I šta je i to? To mu je rekla prije. Da, ne, on je nju pitao, ona je pitao, ćeš iskreno na ručak, kaže, hoću. Da li on već psihički, ali on zna pjevat između robne kuće Ri. One crkvene pjesme, da izvinite. A kako se zovete, gospođo? Vesna Wagner. Pa znam, jer ja idem na kavu i znam da ne piju. A oni su česti gosti tog kafića? Oni su česti gosti tog kafića. Uglavnom, šta ona bi mogla biti, ne znam, majka? Majka, točno. E. Ja imam 74, on je stariji od mene. Ali ženu, daj majka, daj majka, daj majka. Čista mira. Daj majka. Mislim, to nije... Da. No, to nije pomljivo. Da.